E, dobro smo se izvukli iz ove kužbe. Ima Vlajko Sveta i u soli. A i doktora Nedeljkovića. I dirigenta. Gledao sam u tvoju babu šta gledam. Ajde. Guraj! Na žicu. Pa kako da gledam kad se ne vidi? Kaži onom leptiru da ne peva više, inače će da leti kroz prozor. Pa kaži mu ti, meni uopšte ne smeta, baš lepo peva. I šta tu stalo nešto zakeraš? Kako bre da ne zakeram? Vidiš da su me razapeli ko Isusa Hrista na pravdi Boga. A meni nisu, jeli? Da znaš, ti si za sve okriv. Ja? A što me onaj leptir trestao po gavuđi? Ko je tražio? Sestro, meni se piški. I meni. Cero, buđo vamo. Pa moj prijatelj Milan može i sam, on ima zdrave ruke. A onaj leptir gore, on može i na slamku, a i kroz prozir. Sestra, da taj sudić nije mali. Pa ne bi baš rekla. O, o,
Jo, sestro, što imate zlatu ruku. Molim vas, budite ozbiljni. Pa počnite već jednom. Presti ga malo. Nemam stimulaciju. Ste vrlo bezobrazni. Sestra. Dođite, sestro, kod mene. On je stvarno nepodnošljivo drzak. Jao, sestro, kako ste vi divni. Ju? Čematori, žalit ću se upravniku. Šta je vi? Samo sam rekao da je divno. Osjetljiva je na komplimente. I spavati sprava. Jesi ga uhvatio? Ma sjaš iz mene! Pići, vidi mrav. Ajde. Sjaš iz mene! Sad ćeš ti meni da pevaš ko ptica, al sa plafona. Ej, šta radiš, tužit ću te direktor opere. Bićeš otpušten iz hora. Nisi normalan. Pa ljudi, ovaj nije normalan. Ovaj ti... Hoće li sad neko da piša? Meni se više te stvari ne rade, a moj prijatelj Milan se upiše u krevet. Tuživo je jedan. A on je treći. Ovaj, izigrao ventilator sam za doktore. Od sad ću ja da vas postužujem. Koliki? Jeli, pa tebi nije ništa. Pa da bome da mi nije ništa. Pa onda i meni nije ništa. A ne, ti si gotov. Sam si polomljen. Ima dumreš tako raskrećenih nogu. Počeo si da pišaš u krevet. S kim se moja jadna prija starost da dočekam? Da ne bi, i meni nije ništa. Op! Tam drče vreteno. Pošla mala na prelo, izgubila vreteno. Nemojte da se ljutite, sestro, on je mnogo fin čovjek. Verovatno je u šoku od pogleda. Znate, on ima slabo srce, a sada je još i polomljen. Ko zna kako će da izdrži sve to. Tam drče vreteno, pošla mala na prelo. Izgubila vreteno, žilje. Posamala na prelo, izgubila vreteno. Tandrček, Milene, tandrček. Sažaljevam,
Pušti slučaj. E, moj prijatelju, s tobom je gotovo. Jadna moja prija. Šta si dočekao? Dragi doktore Smiljaniću, dozvolite mi da u svoje ime i u ime celog kolektiva izrazim veliko zadovoljstvo i sreću što nam tako eminentni stručnjak pristao da bude prinudni upravnik našeg uzornog kolektiva. Naš kolektiv se rađa sa prvim danima slobode, kada je u ovom... Dosta, bre! A ko si ti? Niki, glavna sestra. A ti? Ja sam član partije. Šta radiš ovdje? Pozdravljam vas. Dajme. Gde je rukovodstvo? Rukovodstvo je u zatvoru, samo sam ja ostao. Ja sam VD. Ja sam uvek na liniji. Aha. A na kojoj liniji? Našoj. Aha. Neću reći, hoću dela. Za mnom. Ko su ovi? To su doktori specijalisti. A što nose maske? Pričaju stalno političke viceve. A slavno! A stale ili nove? Ja to ne slušam. Ajde se, ajde. Ovdje imamo glavne sestre, imamo starije sestre. A, da su mlađe sestre? Nema. Oću mlađe sestre! Saočara i kava Šovajnica prvova Prva Mirno. Šta će ovaj konj? Pojma ne. To zna rukovodstvo. A meni je sve jedno, da li upravnik ili konj. Baš je divno. Muški moj mali. A ko vihor? Mi smo ovdje službeno. Došli smo da saslušamo nekog Živorada Žiku Pavlovića, Milana Todorovića i nekog... Herberta von... Karajana. To je ja, ne mogu ništa da pomogu. E mi razumeš, mora da se čekate načelnika Mileta Poltrona ili neko drugo stručno lice. A čujem da je stigao novi prinudni upravnik. Moje koga šiša, daj mi da zalije u pojedu, vidi kakav renač, vidi, Šta je ovo? Treba izmeniti čitav sistem, znate, iz korena. Niko neće da radi, svi bi samo da vode politiku. Pa je sad! Da ne redima da se leti sa posta. Da preseče. Aj, ovo neće da propeva, a? Neki se samo deru, a neki i propevaju, da li me razumeš? Ajde, živjeli. Da je to nekoga deru?
samo mu seku nogu. Znate, nemamo sredstava za anesteziju, uklapamo se u nove mere. Damo pacijentu malo rakije, znate, ima veoma fina prirodna rakija iz Arilja. A, to je greška. Greška je davati prirodnu rakiju bolesnicima. Ima treba davati šećerušu, a prirodnu rakiju treba izvoziti. Ako mu daš šećerušu, on se nacuca, onda mu sečeš obe noge, on ništa ne osjeća. Kur! Nije loše. Treba ovdje osnovati jedan mešovit kor od osoblja i pacijenata, a da bude solista onaj kome seku nogu. To, inače, podiže mora. To treba da bude karakteristika našeg grada. Jo, pacijenti su stoka. Stvarno se čudno ponašaš. Ja znam da si u šoku, ali proći će to. Vidiš kako je prijatelj Žika disciplinovan. Jao, disciplinovan. Foliran. Pa sve mi je on to namestio. Razgovarat ću sa upravnikom. I ja ću da razgovaram s upravnikom, oni uopšte nemaju sluha. Mora nešto ozbiljnije da se preduzme. Ajde, budi dobar, molim te, jedi vitamin. I vi, prijatelji. Oću, prijatelj. Bez vitamini sam načisto lud. Doviđenja. Doviđenja. A ti, Žiko, ćutiš kao kurva, jeli? Neću da se mešam u vaš bračni život. Sad ćeš ti meni da letiš vanka! Ne bojte se, druže, upravniče, vezan je. A što je vezan? Pa moramo da ostvarimo dohodak i kada nema slobodnih kreveta, mi pacijente okačimo u plafon, ali samo one teže. Bravo, bravo. Nisi tako pametan kao što izgledaš. Na usluzi, druže, upravniče. Kaži ti meni iskreno šta znači ova konjina ovde. Da. To je bista našeg prvog upravnika. Bio je zoba šovjek. Bio je velik čovjek, nema da zubeš. Pa je liči na njega? A jo. Pa ne, kako to je, nije njegova bista. Njegova bista je u centru grada. A on je bio veliki umetnik, pa je volio da pravi konje. A konji nemaju plave oči? Nemaju konji, nemaju konji. Ali, ima i njegov deda. Deda konj? Ma joj, on je volao dedu, zato je na tako plave oči konju što je volao dedu. Kakav zdrebac! Znate li vi da dobar konj može da ima vrlo važnu funkciju u našoj bolnici? Zato počnimo od konja. Od konja. Gleda, veliki slučak. To je glavna sesta Jelisaveta, zovemo je Nimfa, pa i tepamo Niki. Ko su vi? Ja sam portir, Spasoj Krkić, a ovi čekaju nekog doktore ili slično, jer me razumeš. Ja sam Maksim Filipović, a ovo je moj pomoćnik Elliot Ness. U stvari, Ilija Nestorović. Mog šefa zovu Mac. MacLeod. MacLeod? MacLeod. Baš mi je milo što smo se upoznali. Vi ćete moji pacijenti, ja strašno volim miliciju. A? Niste mi ništo... Niste ste mi sumnjivi. Nisam sumnjivi. Niste? Uzmite mu sida testu. Sida. Dođamo ti. Kaži A. Dođi bliže. Kaži A. Kaži B. Kaži. A? Ove? Dajte mu injekciju i izvadite mu krajnike. Ali mi smo ovdje službeno. Kako službeno? Ja sam doktor Smjanić, prinudni upravnik. E da, ali mi smo došli da saslušamo neke zbog nekakvog saobraćajnog udesa. Tako, jel? Omogućite drugima da obave svoj posao. Vi nema nešto da mi zabrljate.
To su bila nova kola? Ma kaka nova kola? To je bio krš neopevani. Ma nemoj! Izvinite, molim vas, znate kakva su to kola bila, znate kakva? Strana. Mogao sam za njih da uzmem bar milijardu. Milijardu? Još ako okačiš ko pride 100 miliona za brisače da prodaju ko staro gvožđe. Ma nemoj, ti ćeš da mi kažeš. Ja? Dosta, dosta je dolazno. Što je ovo? Koliko će da koštuje kola, sudima da kaži, gotovo. Deco, sad nas ima više, ajde svi da pevamo. Ti, Karajane, da ćutiš. Niko te ništa nije pitao. A što se ovaj gore stalno pravi lud? Ma, opiči ga, Pendreku, viš da nas zajeba. Znate, ne pravi se ovo. Problem je u tome što on nije razrešio Edipov kompleks u najranije detinjstvo. Prvo je siso mama, a kad je mami ponestalo mleka, on preško na koz, da zato sad i bekeće kojarac. Nemojte vi meni tu neke stručne stvari. Nisam ja ovdje da utvrđujem ko je koga sisao, nego da vidimo ko je kriv za udes. Tako je, Mak. Idemo iz početka, kratko i jasno. Znači, ko je kriv za udes? Milan. Opet on počeo. Pa kakve veze imam ja kad si ti vozio? Ba jeste, ali nisi mi rekao da su kola bila u kvaru. Ali ti si i pokvario kad si popravljao. Opet vi isto. Molim, bez diskusije. Ko hoće da govori, neka traži reč. Evo, ja tražim reč. Imaš. E, molim vas, ali pod uslovom da mi on ne upada u reč i da onaj gore ne peva. Dosta sa pevanjem i kuš. Sad idemo iz početka. Kad ste seli u kola? Kad smo seli u taj krš, kaže meni moj prijatelj Milan i dozi... Opet ti opšir. Kako ste sleteli s puta? Pa, da. E, vidite onaj gore. On je mene počeo da udara po glavu. Onaj što je pomodreo i što su u oči skolačene. Udari mi jedan put. Pa još jedan put. Pazi mu bre to! Još živ? Mislim da je gotov. Kako gotov, sunce, ti imam godinu otvora! Ej! Doktore, dođi! Šta se desilo? Pa, onaj gore, pa drknu. Vi uopšte nemate sluha. Ja znam da ćete vi sve za njih učiniti. Ali tako sam se uplašila. Verujte, Milan je u šoku, uopšte ne zna šta radi. Isto ne brinite, sve će biti u redu. Hvala vam, doktore Nedeljkoviću. Nemojte me zvati doktore Nedeljkoviću. Ja sam doktor Smiljanić. Ovdje niko ne zna moje pravo ime. Ja sam ovdje prinudni upravnik. Krajnje je vreme da ja počnem svoju karijeru. Džabana je specijalizacije, doktorati. Najvažnija je politička karijera. I kad se budem vratio posle nekoliko godina, vratit ću se kao član SK ili ministar zdravlja ili MTN-a, TLR-a protiv PRZ-a. I nemojte nikome reći da ste je videli. Što se mene tiče, ne brinite, doktore. Smiljanić. Sve je u redu, ne brinite. Doviđenja. Smiljanić. Smiljanić. Jesi našao? Ne se ovo je. Poneću ih, djeci, da se igraju. Pazi da ih ne razbiješ.
radite vas dvojica? Ništa! Ja ništa! Hvatate ribu za vreme radnog vremena! Ne, ja tražim šapku! I ja tražim šapku! Eto ti u ruci! A ti svoju gaziš! Pazi, stvarno! Mene straši da farbate! Vidi na što liči! Daj mi službeno vozilo! Na sunce vam vaše Božje! Šta, opet čorba? Šta bi ti hteo? O, da, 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 i drugarice! Kakva je hrana? Grozna! Eto, vidite šta čini neprijateljska propaganda. Niste vi, drugovi, na odmoru nego na lečenju. Vi zaboravljate, drugovi, da vaše društvo, iako je u ekonomskoj krizi, izdvaja velika sredstva za zdravstvo. Vi također zaboravljate, drugovi, da su naši u ratovima jeli meso od crknutih konja. I to samo za državni praznik. To su bili ljudi iskreni i pošteni i bili su zadovoljni. Ne kao vi. Ja sam za vreme rata sa jednom kožicom od opanka nahranio čitavu četu. A kako? Kako? Uzem kožicu, vežu kanap, pa dam da žvaće. I on žvaće, dok ne proguta. Kad proguta, ja kanapom izvučem onu kožicu i dam drugome da žvaće. I tako, redom, nahranim čitavu četu. Bravo. Sjajan ste im govor održali. Takvi kao što ste vi bi trebalo da budu u najvišem rukovodstvu. Aj, bići. Ali smanjite im obrok. I udarite im strogu dijetu. Pripremite ekipu za vizitu. I sestre neko buku gaće. Proverite, da li je na vašem terenu izvesni doktor Nedeljković Milutin? Stop, u pitanju je prevarant, stop. Plus toga neuračunljiv slučaj, stop ludak, stop pa nas izvestite o prednjem, stop sup Beograd, stop. I kažete, niste uzeli izjave o saobraćenom udesu? A već sam vam rekao, nismo mogli, bili smo ometani u vršenju službene dužnosti. Ma šta kažeš? Ko vas je ometo? Pa ima jedan tamo visi, on stalno peva. Karajan, nije to nikakav Karajan, već Svetislav Brkić, pacijent neurokirurške klinike u Beogradu. A tamo ima i Karajana, i Napoleona, i Staljina, i... Staljina? Što Staljina? Mislim ne. Staljina nema. Hoću da me odgovorite na pitanje kako je jasno. Ko vas je ometao u vršenju službene dužnosti i zašto ste to dozvolili? A nismo mi dozvolili. Nec je pokušao da mu začerpi gubicu, ali izgleda mu je stavio previše gaze. A onda je počeo da koluta očima, onda sam ja rekao vadi to sunce tijepem, a onda je Nec rekao da je ovaj gotov. Nisam mu ja stavio previše gaze, nego nam progutao gazu, da. A onda su došli doktor. Doktori su... Hoću da jedan sat izveštaj. Pa šta pa je? Stani! Kako se zove taj novi ugovni upravnik? Doktor Smiljanić! Dobre. Ne, dobro. Evo. Bravo, bravo. To, pamuška, ha? Carski rez. Jeste, carski. Izvadili su mi oba. Promratka, pa dvojke. Oba bubrega. Izvršili smo reorganizaciju. Dobro.
To je vrlo, vrlo mudro to što ste uradili, vrlo pametno. Hvala, Gabriela! Gabriela! Gabi. Kada ste imali posljednji put menstruaciju? Trideset godina. Ja? Ne brinite, ne brinite. Vi ste imate u nas poverenje? Imam. Dobit ćete ponovo. Samo mi još to fali. Mi smo porodilište preselili u potkrovlje. To je vrlo mudro i pametno što ste preselili gore. I stalno treba neke organizacije praviti. Dobro je. Bravo, Mirja, prvo pas sinčuge. Bebe se dobro. Evo, deru se tamo kao magarci. Bravo, bravo, Melanija, bravo! Doktore, nisam ja Melanija. Ja sam Rajko, muško. Ti si neka baba Brka. Ko? Muško? Da vidiš, doktore. Ovo nije porodilište, ovdje je bilo porodilište, a ovdje je sad gastroenterologija. Porodilište je u potkrovlju. Ali ste? Ja čitam liste. Liste nismo stigli da zamenimo, samo pacijent. No, nemojte me praviti budalom. Zar ne misli da ja znam šta radim? Doktore, ja te molim, ako si čovjek, da me premestiš u mušku sobu. Ja ovo još je trpio... Baba, ti se tri put u grobu prevrnula, prostačino. Doktore, imam gasove. I ja moram, kako ti kažem, moram da ih ispušta. Nema on gasove, doktore. Ne, on prdi kao konj. Prosto misliš da ti je ovo štala. Eto, štalo si dena na meni. Ajde, Melanija, vidi se, mi smo se borili za ravnopravnost i više nema muško-žensko. Ja vište, doktore Melanija, sam Rajko. A ja ni sa svojom ženom ne gorim već 17 godina. A tako dugo? Od kad je umrla, Bog da je dušu prosti. A od kada si u drugom stanju? 3 dana. Otrovala me snaja živadinka. Pa sad izgledam kao goveče kad se najede rosne detlinje. Interesantno. A platit ćeš ti meni kolaj sa kamatom i sa valorizacijom i sa devalvacijom. To ti ja kažem. Svekaj pre, prijatelju. Zar ne možemo da se dogovorimo ko ljudi, pa da ovoga gore optužimo? I za kola, i za svu štetu, i za pretrpljeni strah, i za umanjenu životnu sposobnost. Mrš! A to bi ti hteo, jeli, da optužimo ovog neuračuljivog, pa da ne vidimo ni filera. A dobro si me podsjetio, ti ćeš da mi platiš i za umanjenu životnu sposobnost, i za moj pretrpljeni strah. A ti si mi pa nekad bio sposoban. Bio sam, pa sam sad u manjku. Prijatelju, znači, ako je neko lud, ni zašto ne mora da dogovara. Pa sigurno da ne mora. Ja ću onda da budem lud načist. I za ludaka je potrebna neka pamet. Evo vidi ovaj naš plafonirani dirigent, misli da je Herbert von Karajan. Pa vidi se intelektualac čovjek, a ti si jedna obična zelska džukela. Prijatelju, ja džukela. Jes. Ja sam seljačka džukela, evo i lajim. Ja, doktore Nedeljković, stigao sam zadnji čas. Ovdje su svi ludi, jedini su mene proglasili ludim. Ja uopšte nisam doktor Nedeljković. Ja sam doktor Smijanić, ovog čovjeka ne poznajem uopšte. Sestro. Seljačka. Sestra je njemu od dupu dozu. Deset, to sam, ajde svi da pevamo.
I njemu duplu dozu. Sestro! Sestro, skinite ga sa me! Ajmo, Kristo! Ja! Još uvek su u potpunoj nesvesti, ali će se uskoro sigurno probuditi. A onda će postati vrlo opasni i agresivni. Moram ih držati uspavane do sutra, dok ih ne pošaljemo na neuropsihijatrisku kliniku. Da, ali šteta što nemamo više sredstva za umirenje, doktore. Imamo. Dođi. Čim se neko probudi, ti ga nežno uspavaj. Jasno? Sestro. Ja sam mislila da ste vi ortoped. Mnogi misle da sam neuropsihijatar, a ja sam i ortoped, i ginekolog, i zubar, pa ćemo posle lepo da pregledamo usta, zube i grlo. Ja, div! Ja sam specijalista svi specijalosti! Ja sam mislila da ste vi upravnik. Prinuti! Ja, prinuti! Prinudni! Ovi su se tako zalepili da ćemo ih teško razdvojiti, a da ih još više ne povredimo. Doktore, doktore, ako Boga znate, odkačite ovo grpelje od mene. Nemojte, molim vas, ja neću da me još više povredite. Dišite. Diši. Više ne mogu da trpim ove neartikulisane glasove. Pa ovaj uopšte nema sluha. Umetnice, nije to za tebe. Gledaj kako se to radi. Ja Žiko, ne preteruju. Ovo još gore. Spava. Sklanjaj to, penkalo. Ima
ima da spava ko novo rođenče. Ubićeš čoveka. Pa ovo meni macola ne pomaže. A, nemoj mene da diraš. Dosta mi je komplikacija. Neka me vode na neuropsihijatriju, a tamo ima pametni ljudi, lako će se utvrditi da je sve ovo bila greška. E, moj prijatelj, ja si ti naivan. Dok dokažeš da nisi lud, odošli ti muda. Ja neću na neuropsihijatriju. Tamo su jedino pacijenti normalni, a to mene su proglasili za ludaka samo zato što nemaju sluha i zato što ne razumeju umetnost. A ja sam samo hteo da napravim hor u preduzeću. U kom preduzeću? Pa u banci, tamo sam radio. Zamislite kako bi to bilo divno da svi u kolektivu pevaju u horu iz te arije. A najviši organi šalju stalno nove note, onda radnici, službenici, deca, svi pevaju. Ali nažalost, u svetu je više ovakvih, bez sluha. I zato su te odveli na neuropsihijatriju. Ne zato. Moje ideje niko nije ozbiljno shvatao, pa sam na silu morao da ih nateram da pevaju. A jesu pevali? Pa prvo nisu, posle su pevali. Znate, bio je zbor radnih ljudi, svi su vikali i svađali se, svako je nešto predlagao, niko nikoga nije slušao i ja sam ih molio. Ljudi! Ljudi, ajde da pevamo! Ajde da pevamo! I onda su svi složno zapevali. Zamislite, nisu. Onda sam ih ja pofajtao malo benzinom. I zapretio da ću zapaliti šibicu ako ne pevaju. Tako su divno pevali. La la li la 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 la. I šta je posle bilo? Ništa. Slučajno sam upalio šibicu pa su me odveli u bolnicu. Tamo nisam naišao ni na kakvo razumevanje, te kad je doktor Nedeljković došao, on je shvatio moje ideje. Znači, doktor Nedeljković je... I jao, Žiko, slatki, pa šta će bre vidi s nama da vidi da su svi ludi? Ja nisam. Molim vas, prisutni se izuzimaju, mislio sam na ostale. Eto, nama su pogrešno stavili gips. E, oni će tu grešku da isprave. Kako da isprave? Imati polome, noge, ruge, kičmu i ponovo te stave u gips, pa te lepo metu u jednu belu limuzinu i odvedu u hotel, ali sa rešetkama. I tebe je to sve u redu? E, vidiš, meni nije u redu, zato i hoću da bežim svojim umetnikom. Imam ideju. Koju? Da pohvatamo sve lekare i sestre i da napravimo divan hor. Ti imataj lekare, a ja ću sestre. Idem po Frank. Ej, prijatelju, nemojte me ostavljati. A sad hoćeš s nama? Hoću, a šta treba da radim? Da potpišeš. Da ne tražiš od mene nikakvu odštetu za onako. Ma ej, dve kako, te bio krš. Na krš, krš, da. Skoro ovde, nemri. Ajde, još, ođemo, još! Evo je! Ajde! Jao! Meni do Boga njoga, sučeri mi od žena glavu dišu. Šta hoće? Pa radite da čoveku babetine. Ispompavljaga, a koji s***? Mi smo... Ajduci. Ajduci!
U dobri čas, ajduci! Bolja direm s vama nego glavu da izgubim. Ajde! Ti sačekaj ovdje. Razum. Blagaj. Idem. Sam doktor Reljković. Ti si taj, pa tebe tražim! Ne, Reljkoviću! Tebe tražim! Ja sam ovaj... doktor Smiljanić, prirodni upravnik. Drago mi je što ste upoznali. Drago i meni, doktore Smiljanić, Reljkoviću. Ma kako je to što sad? Dobar stos, ispričat ćeš ga kod mene u stanici milicije. Odim. Idem na liniju, stavim sa ovom dvojicom. Ajde! Primoni! Pa kuzmi se ti meni sad bio jedi! Ne mogu više, neko se ti! Ne mogu! Evo, zato sam ti dobao mog najboljeg druga! Evo ga! To je tako slatko od tebe! Evo ga, moj najbolji prijatelj! Lutko moja! Molim te, drugarice, nemoj da mame! Čekaj, drugarice, molim te! E, razidi se, molim te! Molim te, razidi! Drugarice, razidi se, molim te! Razidi se, molim te! Tebi palit ću je, znaš? Nema da vatraš za pendrek! Nema da vatraš za pendrek, ću te opalim, iako si žensko! Lutko Ma gde ćeš, popo? Pa zakrite me! Alo, grupe! Kad su pe doznali? Ozna, sve dozna. Ja, tebi je dost zezanja, opet si me uvalio u sos. Hoćeš ovaj duke, jel? Zašto se svađate? Baš se lijepo zabavljamo. Ej, ne brinite, ja ću vas izvući. Ja sam stara šunjara, znam sve izlaze. Do... čuće nas manduli. Rajko, jel bi mogo malo više? Do... Ej, nemojte za... za mnom. Neko nas prava, sa mnom! Ko si ti? Aha, ko si ti? Ja sam doktor Nedeljković, prirodni upravnik. Doktore Nedeljković, pa šta ti radiš ovde? Pa šta mi radiš ovde? Idemo u hajduke. Jo, idem ja. Te otkrivaj položaj. Nisam ja kriv, kriva moja snaja ruža. Metla mi otrov za prskanje bostana mjesto rakije. E, moji prijatelju, da su naši ratnici tako otkrivali položaj, nikada ne bi pobedili. Ali ja se lečim, znaš. Babe! Blagoje! Blagoje! Pa gdje ste, bre, ljudi? Blagoje! Pa gdje si Ti! Sad ti još ovo! Čutila! Aj! Čutila!
Lečim se od toga. Doktor, tamo, Artur. Zakaj, doktore. Daj, budiš to pozorni. Sluha, kaže vam čovek da ovde niko ne sme da bude prisutan dok traje intervencija. U redu, ali to su naši drugovi, hteli smo samo da... Drugovi, izdržite! Mi smo sa vama! Drugovi! Veselko! Veselko! Veseline, spavaš! Ma ne, samo sam se malo spustio. Jesi video nekoga bez gaća da izlazi iz bolnice? Ne, nisam video nikoga, ni sa gaćama, ni bez gaća. Ha, doktore Nedeljkoviću, Smiljaniću, uhvatit ću ja tebe. Imam ja vremena, pa mogu da ga čekam do sutra. Ti na onaj ćošak zgrade, a ti na ovaj. Niko ne sme da izađe iz bolnice, jasno? Razumem, znači čim vidim nekog bez gaća, ja pucam. Ma, jok, bene, nisam rekao da pucaš, nego da ga uvatiš. I nije on bez gaća. Pa onda će čovjek da obuče nešto ko će da izađe iz bolnice. Pa jesam. Druže, hoću još. Preživko, si mora da pobjedeš ovog porodonica. Od toga se leči, prijatelju, pa mi smo demokratsko društvo. Svako ima pravo glasa. Evo je, kad vas prepronađuš ima. Ostava za hranu. Vidi treba, ljudi! Uća bankita u čas novog upravnika. Jebite, pa nama čemu kaju ponije. Stani, stani. Na banketu. Zvoj ovog upravnika. Ja. Šta ima ovde? Zar mrtvake ostavljaju u ostavi za hranu? Ovde je najhladnije, inače bi se ukvarili. Nisam verovao da mrtvak to može da uradi. Nija. Aj, drugi, sa mnom! Deco, jel nećete da me bacite kroz prozor? Nećemo, čas najdučka reč, samo ti osmataj. Milicajac! Izađi iza drveta, znam da se tu kriješ. Deco, zašto se milicajac krije iza drveta? Alo, šta je bilo? Opkoljeni smo, eto šta je bilo. Ja, Žiko, Žiko, znao sam da ću kad tad od tebe nastradam. Ništa se ti, prijatelj, ne sikira. Pa svako, mi ćemo sačekamo da oni zaspe.
Prvo polako, a i dučki na prstima da ci zvučemo. Trava da ne šušne. Ja. Naročito ako tebe povedem, je li šta će ti te uniformi? Pa našo, pa velim da se ne baci. Mene niko ne može da izbaci odavde, ja sam prinudni upravnik. Pa šta ćeš ako ovi sutra dođu po tebe? Neću da dođu. Kako neće da dođu? Tako lepo. Kad može neko da kidnapuje avion gore na 12.000 metara, mogu valjda i ovde u bolnicu da kidnapuje. Samo pokupim doktore i sestre, pa da vidim gonda ko će nam izbaci. Mogu. Kada bi pušao u bolici, ali ovde pušao je zabranjeno. A to je divno. Ja ću od njih da napravim izvanredan hor. Čuo sam da taoci najbolje pevaju. La, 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 la. O, Bože, zar i opričaj da postavimo? Ja idem da se predam. Čekaj me, prijatelju. Znate šta? Vi nam štitite odstupnicu, a moj prijatelj Milan i ja težimo iz bolnice. E, povedite mi. Mnogo nas odlajiš. E, ako me povedete, jeftinje ću da vam prodam ove unije. A ovaj, a ja? Ti, ti i dalje osmatra. Ajde. Mene ste našli da pređete, a? Jesi ti Biško? Da. Šta je? To je onaj bez gaća. Nedeljković, sredio sam ga. Nedeljković. Mrtvak. Ubio si mrtvog čoveka. Odgovarat ćeš za ovo. Ko čuva ko? On. Ja. Ti! Pa trik! Pa da uzmemo malo hrane i pića. Kako? Pa da krcemo izlog. Nemoj, Žiko, molim te, zar da postanemo i obijači, zar nije dosta nevolje. Stani! Stao sam. Ma upravo si. Ovo je onako kabasto za nošenje. Nego, gde ode Rajko? Ja, Žiko, Žiko, šta uradim, ja? Tamo, tamo mi drže pare. Gde? U kasi. Ali pitanje je kako da je otvorimo. Kako? Zna se kako se otvara kasa. Dinamitom. A gde nam je dinamit? Stvarno, nemamo dinamit. Ja. Ej, pošto je neki narod sve otvoren, a? Trt, nema ništa. Melice bez pokrića. Ostavi to, znaću Meliciju. Idi pa je zove. Melicija! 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 Šta se dereš, kojarac? Baš u kolo! Ti, za mnom! Šta se to dešava? Ništa. Milicija izvodi neku vežbu. Pa ulazi, šta čekaš? Ja ću da sačekam miliciju. Sačekaj ih i lepo im objasni zašto si obio banku i razbio izlog.
Ja obio banku i razbio vidu. Pa ja sam te bre sprečao da to ne uradiš. Samo sačekaj, sve će oni da ti poveruju, ali pod uslovom da daš časnu partijsku reč. Gde ćeš što ne sačekaš miliciju? Sačekat ću ja, ne kao ositan provalnik, već kao pravi razbojnik i ubica. I koga ćeš da ubiješ prvo? Prvo ću tebe da likvidiram. Znaš, i to koštlom. Valjda koltom. Evo, izvin. Prestani mi se jednom tim, znaš, nisi više interesantan. Šta mogu, to nije od besa, to od bolesti, a bolesti od Boga. Hoću da me vodiš u bolnicu. Pa ti si stvarno lud, a smo se jedva izvukli iz bolnice. Ne, to mi... Moraš učiniti. Hoću da zamolim doktora Deljkovića da mi lepo izlomi i noge i ruke i da me požalju u ludnicu. E bre, pa ja sam 100% lud. A da ćeš ti? Bilo kuda, ludnice svuda. Samo da se izlečimo da je bolest. Hoćete li vi da pevate ili nećete da pevate? Da čujem. Maestro, prego un momento. Prego, maestro, solo benzinissimo. Pa šta to radiš, bre, si lud, pa to je benzin! Čekaj, bre, nemoj tebe da izbenziniram. Sada vas čujem. Jedan, dva, tri. Dosta! Ste naraštimovana banda. Ali naučit ću ja vas da pevate. Zahvaljujući našem upravniku, napravit ćemo ugledan hor. Jedan aplauz za upravnika. Slatko je! Dajte to od srca.
Drugovi, drugarice, kad sam odlučio da budem prinudni, znao sam da će to biti značajan korak za našu revolucionarnu, socijalističku, nesvrstanu i samoupravnu medicinu. Ko to hrče? Spaso je iz obezbeđenja. Izbacite obezbeđenje napolje. Razumem. Onda! Nas drugi vreba neprijatelji, spolja i unutra. To spava u ovom sudbonosnom trenutku. Ja sam obećao drugovi da ću da stvorim od ovoga da to bude uzoran kolektiv. A kasnije ću da sedim celo to što ću da sedim. Dajte aplauz sa više optimizma. Zajedno smo jači. Jedan, dva, tri, pa ne ide! Druže, komandire, dozvolite meni. Zato treba glava. Da pali veseline! Veselin! Vesu! Vesko! Veselko! Veso! Veso! Pogledaj si me čovječ, ej! Čekaj! Dajmo! Otvori ga! Otvori ga! Otvori! Barabe! Čitaj! Svim društveno-političkim organizacijama i organima vlasti skrećemo vam pažnju da ne pokušavate da ometate naš kolektiv u radu. Naš rad je zasnovan kako na naučnim, tako i na samoupravnim principima. Znao sam da u početku nećete shvatiti veličinu naše ideje, zato smo za svaki slučaj polili benzinom osoblje u vodu. Pa pokušavate li da uđete na silu? Herbert von Karajan, alias... Svetislav Brkić. Svetislav Brkić će upaliti šibicu. Ko je potpisao? Dr. Smiljanić. Nedeljković. Smiljanić? Veso! Idi u stanicu, pozove ostale. Razum. Ovdje se nešto čudno događa. Jel te boli? Sjaš iz mene. Ja, drugi. Kako ide, drugi? Je vam treba nešto? Doktore, hoćete da vam odvežete od ove napasti? Evo milicija, pa čas sam vezi, pa čas odvezi. Kako ide? Evo to kod nas. Tačno. Kako je, Berne, kako je? Nisam ja Milan, ja sam Herbert von Karajan. A kad to kažem, hoću da bi hitno pošalješ na neuropsihijatrijsku kliniku, jer ja sam 100% na to lud. Dobro! Mada, mi ovdje moramo stvoriti uslove za sve prste bolesti! Ovo mora da bude idealna bolnica! Thank you.
prijatelju, vi stvarno von Karajer se praviš lud? Ostao sam ja i Beethoven, pa kamoli Karajan. I da znaš ovo ti nikad neću oprostiti. Pa šta se ljutiš na mene, prijatelj? Evo ja sam lud. A i tvoj prijatelj, doktor Nedeljković, i on je lud. Dosta vas dvojica. Neću da čujem nikakvu galamu. Ovde smo da sastavimo zapisnik. Moje kakav zapisnik? Ko je kriv za saobraćajni udes? Pa slušaj, ti nisi na dužnosti, viš da si bangar. Milicioner je na dužnosti kad je bangar. Dakle, ko je kriv, daj, ko je kriv za saobraćajni udes? Pa, moj. Jače je Mila. Mila. Mada to nije važno, jer mi smo se dogovorili da on od mene ne traži nikak poštet. E, to se nismo dogovorili, to si me ti natrao da tako izjavim. Pažnja, pažnja. Ovde komandir milicije Jevren Pantić. Molim drugove Milutina Nedeljkovića, Herberta Folka, to je Svetislava Brkića, pa zatim Rajka Đokića, Milana Todorovića i Žiku Pavlovića, da se lepo predaju. Inače ćemo morati da preduzmemo silu. Žiko, ili to tebe prozivaju? Kako se ja u hemiju razumem, prijatelju, prvo su tebe prozvali, pa posle mene. Pa zašto mene, kad si ti kriv? Pa molim te, prestani već jednom s tim, ti si kriv! E, ne ti da beže! Dosta svađe! Mi smo ovde da utvrdimo ko je kriv! Molim vas, drugovi, da mirno izađete iz bolnice. Nećemo vam ništa. Samo ćemo vas lepo odvesti u zatvor. Probajte vi, drugarice. Možda će vas poslušati, inače ćemo morati da preduzmemo druge mere. Ma pokazao bi ja njima da mi je benzina i šibice. Izvolite. Milene, ovde tvoja Jelena. Milene, budi dobar. Molim te, nemoj da praviš gluposti. Jo, Žiko, to je moja Jelena. To je moja pija. Prijatelj Žiko, ti si bar pametan. E, čuješ šta ti kaže moja prija? Milene, izađi makar da te vidim. Da znam, Žiko, sve ću da je kažem. I šta će da je kažeš? Reću je da si ti za sve okriv. A to će da je kažeš? Jeste. E, pa sad, idi malo na prozor, pa joj to kaži. Milene, ti te je kriv, ja nisam kriv. Reći, deci, deci, reci. Ja sam lud! Jelena! Nika je kriv, ja nisam kriv! Ja sam lud! Idemo u akciju. Kreći gore! Kreći! Ajmo! Žika Pavlović izjavlja da je kriv Milan Todorović. Milan izjavljuje pred svedocima da je kriv Žika. Žika. Kriv Žika, jeste. Da. A ko je u stvari kriv? Oslobođeni, nema više opasnosti. Vrlo dobro. A Nedeljković i ostali? Kao da su u zemlju propali. O, nigde ih nema. O Bože, pa gde je moj Milan? Pa ne brinite li ništa, drugarice, pronaći ome njih, sigurno. Pa idem ja da ga našem. Milane! Milane!
Pakiraj butele! Brže! Brže! Svaki kanet da prebije! U svaku rupu da se zavidi! U svaku rupu očuje Dajkovića, taj zajmor! Dađeš, ne može unutra! Ja sam novi prinudni upravnik. A, to! E, baš dobro da ste došli. Izvolite. Šta je sad ovo? Dragi doktore Brziću, dozvolite mi da u svoje ime i u ime celog kolektiva izrazim svoje veliko zadovoljstvo i sreću što je tako eminentni stručnjak pristao da bude prinudni upravnik našeg zornog kolektiva. Ja neću nikakve dočeke, sveće i parade. To vreme je prošlo. Ja sam Niki, glavna sestra. Sestro, za mnom! Za mnom! Treba izmeniti čitav sistem, znam, iz korijena. Neću reći, hoću dela. Kako je ovo konjina ovde? Ovo je konj našeg prvog upravnika, dok je naš poslednji upravnik rekao da i konj može da ima neku korisnu funkciju u bolnici kao tako. Ja vas ništa ne razumem, ali nije ni važno. Počnimo od konja. Kao što znate, konjima nije mesto u bolnici. A kao što sam rekao na početku, ni konjima, ni paradama više nema mesta. A nije ni higijenski? Nije. Za mnom. Sklanjaj ovo kljuse. A gde da ga sklon? Negde gde niko neće da ga vidi. Jer može neko da pita, otkud taj konj? Šta znači taj konj? Ne razumem. Išli smo malo da prošetamo po čistom vazduhu. Unutra kod konja je strašno zagušljivo od ovog rajka. Pa ste došli ovde da u zatvoru tražite čist vazduh, jel? I ja sam bolestan, ne znam. A, jel ovo zatvor? Pa druže, vidiš valjda da je ovo zatvor i nemoj da se molim te praviš blesav. E, Filo, mi smo došli da se predamo. Druže, ni on blesav. On je lud skroz na skroz. I ja sam lud! Ja sam prvi, talalala. Ej, druže, meni je sve jedno. A kuća, a zatvor, sve spada u rok službe. Ura ste vi, naš šali da se jebavate! Ej, druže, ne ljuti se. Kuda se napoje? Mi se samo malo šalim. Ne, ja se ne šalim, molim vas dajte metu i kop, pa da pomognem ovim drugovima. Stanite, stanite. Pa šta vi mislite? Da u zatvor može da dođe kako ko hoće i kome koga pade na pamet? Ovo je državna ustava! Ja da. Bez topulje! Brzo! Talalala! Sihter! Pustite mu zatvor! Pustite mu zatvor! Pati u zatvor! Prijatelju, prijatelju, smiri se! Sve nas čeka zatvor, ali pored... Ti bi teo prekoreda, e ne može. Prvo oni
najzaslužniji, a kad dođe red do nas, možda će i zakon da se promeni. Ajde, prijatelju.